Pozdrav svima i dobrodošli u 34. epizodu podcasta Fantaziramo, totalno fantastičnog podcasta o Euroligi i o njenom fantaziju koji vodimo Rastko. Zdravo svima. I ja Luka. Dosta onako zanimljivo deveto kolo. Dosta očekivanih rezultata recimo. Osim Fenera. Pa, nisu očekivali da će Fener da dobi. Pa nisu dobili. A, da, pomešao sam s Efes. Da, osim Fener. Fener nije baš se proslavio. Najgore je Fenerova partija, mislim, u istoriji Eurolige. 43 poena. Bili su užasni, ali ajde, to je bilo drugog dana. Idemo na utakmice prvog dana. CSKA, Maccabi. Pre toga, došao neko u Euroligu. Došao je, dakle, Neven Spahija je trener novi Baskonije. Pred utakmicu sa Zvezdom. Luka Mitrović neće igrati obe utakmice zbog povrede u derbiju. Povreda oka je u pitanju. Da, dobio je neki udarac na derbiju. Pantar je valjda slučajno. Da, znači prvi pogled se činilo bezazleno, ali izgleda vidiš ono da... Da. To će biti baš hendikep za Zvezdu. Luka Mitrović je bitan, dosta bitan član njihove ekipe. A viš sad što Neven Spahija... Neven Spahija košta 5,1. E sad, glupo pravilo da ne možeš više od 3... Nebitno da li trenera i igrača, zbirno 3 iz istog tima i više. To jest možeš 3, ali više ne možeš. Tako da ja ne mogu da uzmem. Da. Pa ne znam da li bi uzeo Spahi. Mislim, okej, no trener je reagovaća ekipa, ali Zvezda je kvalitetnija ekipa, mislim da će dobiti. Ja ne znam, bez Mitrovića Zvezda, ajde vidjet ćemo. Pa samo je Kalinić, ono, da bude bolji za fantasy. Imamo prvu utakmicu, mi CSKA Maccabi 74-73, Lindberg 14, Bolomboj 14, Šved 11, svi ostali slabi, dosta Šengelija samo 1, Clyburn 7, mislim da Šengelija ne znam koliko ljudi je oštetio ovim svojim užasnim učinkom za 18 minuta, dok u ekipi Maccabija Keenan Evans 10, Williams 17, i Žižić 26, ostali svi na... Žižić igra vrhunski od kako se vratio iz povrede. Ono, evo, Lesor je dobio otkaz. A toliko dobro igra Žižić, tako da... Dobro, on je doveden tu kao samo privremeno rešenje. Dok se ove ne oporavi. Bitna pobjeda za CSKA. Vezali su 4 poraza. I onda morali su da odreaguju. Opet mi je idealna ekipa da... Ono, bolje da im je došao Žalgiris da ih odvale. Ali morali su se pomuče protiv Maccabija i ono, moglo je i na jednu i na drugu stranu da ode. Tako da, eto, dobio CSKA konačno posle mesec dana. Jedva, da, upravo si, jedva, ali konačno su dobili. Nije bilo ni mnogo publike, 2700 ljudi. Ne mogu se sjetiti koliko njihova mega sport arena zauzima, koliko ima mesta, ali ovaj, značajno... Nije nešto specijalno bilo publike, tako da... Ja sam očekivao od Šengelija dosta više. Svi su. Mada oni. Ali dobro. I to je to, CSKA je pobedio, ide na... Mislim da ide na... 5-4. Dok Maccabi ima 6-3. Da, i Žižić onako, mislim ja kakve sam sreće ove godine sa dovođenjem igrača, to je nevjerovatna jedna stvar. Ali neću ga dovesti, ali kad bi ga doveo vratno bi ima 3 indeksa. To je pravilo od početka ove godine, pa evo i dalje se održalo. A nisi ga doveo, a? Nisam. Ali može se razmisliti o tome, jer eto sad i Lesora više nema tu. Neće uzimati minute ni njemu, ni Reynoldsu. I to je to. A i Žižić igra vrhunski, od kako se vrati. Žižara. A Zvezda, Asfel... 73-67, dosta jaka utakmica Zvezde, pogotovo Nikola Karadžić. Dobro, Asfel je to dosta, onako, prednost
spustio na kraju utakmice, bila je prednosti dosta, Bilo je veća. 15 razlike. Skoro 20 razlika, da. Da. Kalinić 27 indeksnih, Ivanović 18 indeksnih, ostali svi... znači njih dvojica su imali preko pola timskog indeksa. I skoro tačno pola poena uopšte Zvezde, 22 i 14. A 27 i 18 su bili indeksni, timski indeks 85. Ko je ovde slab bio? Luka Mitrović ima samo 6, recimo da je on bio slabo. Dok u Asvelu, Elio Kobo tek pri kraju je imao 10 indeksnih. Jako da, da, bio, Chris bio je u minusu da. Na početku. Da. Chris John je vrhunski odigrao. Kako se uzme u obzir koliko su malo poena dali, kako su se mučili, na kraju su dali ono solidan broj poena, ali 9 u prvoj četvrti, 13 u trećoj, znači imali su. Lacombe 11, Fall 12 i Ostatkovski 14. Da, Chris Jones, zanimljivo, imao je već na poluvremenu, ja mislim, oko 15-ak indeksnih, da, ali da, da, posle da. Slabije odigra. Ova Zvezda stvarno konstantni su, jaki su, domaći teren im je izražen, jaka odbrana. Jeste. Zvezda igra jednu jako ružnu košarku na oko, što na mali broj poena, jako grubu košarku, na ivici faula, ali ta košarka donosi rezultate. Da, radi u derbiju i vidjet ćemo koliko će zapravo to na kraju sezone doneti rezultata, pogotovo imaće problem ako neki sudija odluči da sudi košarku možda kako bi trebalo da se kontakt sudi i Olea ne da dozvoli da, nije bitno što je Zvezda, ja generalno ne volim takav vid košarke da se dozvoli ono tuča na terenu i da se šibaju igrači pod košem i da ništa nije faul i onda Simonović igra kao dobru odbranu, a Simonović napravi 4 faula za 7 sekundi. Ovo, i onda, eto. Ali dobro, Zvezda igra jaku košarku, jaku odbranu na ivici faula i to donosi rezultate, sudije im dozvoljavaju da je takav ono, kriterijum je nametna Zvezda od početka i to sudije ispoštuju i Zvezda odnosi pobede. Bolji su bili, mislim, generalno su bili bolji. Jesu, jesu, ne, slažem se potpuno. Fall je stvarno čovek kao da ne svađa se s rukama. Ono je... Ali eto, na kraju imamo 12 indeks. Da, na kraju je super bio. On mi je jedan od pikova za sledeće kolo. Pobjeda jako. Zvezda i Zvezda sad ide na dobrih, ako se ne varam, 5-4. Ne, 4-5, dok je Asfel na 6-3. Zatim, Alba, a na dolu Efes, očekivano da se Efes trgne u 63-90. Maodolo 8, da Silva 15. Tamir Blat 11, Cikma samo 5, Olinde samo 3, ostali jako loši, Ben Lammers 10, opet dobar. Dok u Efesu 28, Micić, Plajs 18, Kruno Simon 26, jajna partija. Još da je dao barem još jednu trojku, bilo bi to i 30. Larkin 12, Boboa 10, Elijah Bryant je igrao znatno manje nego što inače igra, samo 9 minuta. I nula indeksnih. Moerman 9, Plajs, to sam već rekao, Petrušev samo 7, ali za 5,5 minuta 7 indeksnih je odlično. I da. Ataman, koliko god, on nije čak ni bio ni skup, ovo je koliko, 25 poena od trenera. Da, jeste. E, pa eto viš, to je ono. U drugoj četvrtini je Efes prelomio meč, rana faza da se kaže da je meč prelomljen, ali napravi svoju ogromnu razliku u drugoj četvrtini. Jeste, ovo nije čak bila ni neizvesna utakmica, posle baš je bilo onako kao revijalna utakmica, tako sam nekako shvatio. Bilo je poluvreme 51-35, posle treće je već bilo 23 razlike, na kraju 27 još povećali. Bolji Efes, nema ovde mnogo šta da se priča, Sikma je malo slabije odigrao danas. Timan je imao minus 7, na primjer, on je imao 4 faula. On je baš bio užasan. Ali nije ova Alba mogla pobedi koliko god da se igrava. Tako je. Alba ide na 3-6, a Efes se diže polako i sad je na 3-6 isto.
Efes, Fener, Bayern, Alba i Baskonija su na 3-6. To je dosta zanimljivo. Dobro. Dobro, Fener tu ima dosta mečeva izgubljenih na jednu loptu. Nesrećnih izgubljenih mečeva, ali dobro, evo sad su odvaljeni iz života. Da, Ovo to kolo. kod kuće. A pre toga se odigralo Panata Unix 72-74, ovde stvarno ne mogu da vjerujem da Panathinaikos nije uspeo da dobije Unix, ali tu su negde... Da, to smo se mi prošlo kola i ti si imao... Da, ti si imao, ja sam Priftisa, ti si ovoga Ferasović. Ferasović. I moglo je da ode i na jednu i na drugu stranu, sva sreća. Ja ne mogu vjerujem da su očajni ovoliko, znači oni su kupili ovog Jogija Ferova kao iz NBA, ne znam zašto su ga kupovali. Nije igrao uopšte, užasan je svakako, ali... Perry 7, Daryl Macon 13, Papa Janis 24, Papa Petru minus 1, užasan, Okaro White 7, Nedović minus 2, i malo se razbolao nešto sad, pa neće igrati. Opet ne igra. Opet neće igrati, da. Protiv Žalgirisa u gostima, to očekujem da dobiju. I da dobije Žalgiris. Mada mislim da mogu i da isto kao i ovde može da ode na obe strane. Evans 8 i Saint Ross 12. Dok ovde u Unixu Kanan 14, Lorenzo Brown 16, Jekiri 12, Voroncević sjajni Voroncević 13. Mislim 15 poena je dao je najviše poena u ekipi zajedno sa ovim Kananom. I nisam ono što je zanimljivo ovo kolo jeste što ima susreti se ti treneri koji su jedan leptinije, to odnosno ekipe koje nisu u nekoj formi ili jednostavno igrački kadar im ne dozvoljava da imaju bolji skor, samim tim treneri su im dosta slabo kotirani što se tiče cena i onda tu sad pruža se mogućnost da za jeftine pare možete dovesti nekoga kao trenera, ali ništa nije sigurno. Jeste sigurno, recimo, ako dovete Lasa, tako nešto. Ali sad, da li će Panathinaikos, da li će Žalgiris, da li će Zvezda, da li će Baskonija, to sad vidit ću. Jeste, ali mislim iz ta dva duela da će bude Baskonija i da će bude... To stavi ovog... Spahiju. Kako zove? Spahio, to je šok terapija za Baskoni, mislim da su se oslobodili Duška Ivanovića više, da im je... Pa nije to mnogo vezano, mislim, za Duška Ivanovića, igrački, oni su prodali sve što valja, doveli su igrače koji im... nisu na istom nivou kao prošle sezone, čak su i ispod nivoa, nema Polonara koji je vuko čitav ekipu prošle godine. Da. I mislim, ne može ti od igrača kakvih imaš da napraviš neki rezultat. Jeste, to si upravo. To su ima, limitirani su na svim pozicijama i to je, pokazuje se. I pukli su od Barcelone 26 razlike, 93-67. U Barsi Davis 9, Šanli 11, Jokubaitis 12, imao sam ga na klupi, jebom pas. Mirotis 37 za 18 minuta. Znači, zločin. Straš. Ja sam ga prodao. Jebati život. 41 indeks. Da. Očekivao sam da igra manje, zato igra malo manje, nije ne igrao nešto mnogo više. Ne, jezivo stvarno, kako je. Jezivo, jezivo. 4 od 4 za 3, 4 od 4 za 2, jedno pa... Jedna promašena bacanja, jedna izgubljena lopta, jedan faul napravljen. Sve ostalo mu je bilo predivno, znači stvarno... 8 skokova. Ne znam kada je stigao se ono da uradi. Da, za 18 minuta, znači učestvovao je, ja mislim, u svakoj akciji koji je za vreme dok je igrao u... Nevjerovatno. Ja sam doveo Tavareša, izbacio sam Mirotića. Tavareš imao neki 13, tako nešto. Jezivo je. Tri puta manje. Eto, Laso je odlučio da baš na ovom meču Tristan Vukčević dobije minuta i Tristan Vukčević je igrao, ne znam, uzeo neki 7, 8, 9 minuta Tavarešu i on nije igrao i što ne govore, Tristan Vukčević je dobar bio, ali eto, to je baš onako na sreći. I Mirotić da ga nije lako krenulo da promaši neke šuteve, ne znam, naravno, da. Za 18 minuta 37 indeks.
Da, zverski stvarno. I Kalatis ima tu 12, dok u Baskoni samo ovaj Steven Enoch je imao 35 indeksnih. Taj čovjek mora nikako izgleda, nisam ga nikad video. Aha, okej. Okay. 97. 24 godine ima. Naše, to je mlađi od nas, ali jako dobar. I odličnu utakmicu odigrao, ovo je najbolja utakmica. Zbirno nije imao ovoliko indeksnih. 35 zbirno do sad u Euroligi. 6, 10, to je 22, 30, 27, 33, 34. Zbirno imao jedan više samo od ovoga. Do sad. Ali morao i on jednom. I Gedritis 12, Noko je mislim da raskide ugovor. Kostelo ima 8. Da, da, da. I ne igra sledeći kol. Da. Što znači da Kuzmić može biti jako dobar. Jer... Ako ne uđe u probleme s falom na derbiju je jako, jako loše igrao. Znači, falo je pravi, on uopšte, ko da nije svestan, ko da dete neko. I gledam svaki... Dobro, nekako... taktika Zvezde je zapravo ono na što je Zvezda ubila Partizan u derbiju, jeste na spuštanje, da više igrači igraju protiv nižih na krilnim pozicijama, i onda to nekako Kuzmić mislim nije bio u centru pažnje što se tiče same taktike i pripreme utakmice, pa vjerojatno i to ima malo utjecaj. Brzo ali slažem se da mi... Da, da, da. I posle gledam kako krene neki bek da ga prolazi, ono mesto da ga ne dira. Jedinom koga je izbegao da pipa je, mislim, baš se videla da je sklonio jednom ruke. Neko je bio u prodoru iz Partizana, ali inače ovako samo ih dira, nešto čeprka. A nije neko ko je baš sposoban za to. Dobro. Zenit, Olympiakos 84-78, dobra utakmica. Zanimljiva. Gledao sam highlights-e u Zenitu. Razdelili su njih nekoliko. Lloyd 9, Baron 13, 12, Kuzminskas 13, Poitras 11, Ponitka 11, 13, Franka 12, Miki opet slab, samo 6. Gudaiti samo 3. Evo, na primjer, Miki koji za 21 minut ima 6 indeksnih, uporedi ga sa, ne znam, s Mirotićem. Užas. Dok u Olympiakosu Vokap 16, Dorsi 9, Fall 19, Lukas 19, Vezenkov samo 4, užas. Za 30 minuta samo 4. Ne ležemo gostovanja, koliko sam primetio. Hasan Martin za 5 minuta ima više indeksnih poena nego Vezenkov. 5. Ne znam da li si gledao utakmicu, ja nemam neku... Nisam ovo stigla, ja ne mogu sam da... Pratio sam malo, ali... Moglo isto da ode na obje strane. Samo 1900 ljudi je bilo na utakmici. Isto loše. Dobru sezonu će imati i Olympiakos i Zenit. Ajde, Zenit i prošle sezone bio iznenađenje, igrao jako dobro. Za malo mu je izmaklo to... kako je on bio plasiran, ne mogu se setim sad. Ali generalno bili su dobri. Prošle sezone, pogotovo na startu, bili su u samom vrhu Euroligi što se tiče tabele. Tu su negdje i ostali. A Olympiakos je bio katastrofa. A sad, Olympiakos je uradio sa timom ja onako dobar posao što se tiče pojačanja i izgleda to baš fino. Jeste, stvarno, ponavljam opet, ali sve što kažeš je, da ne bi opet ponavljao ovaj, sve što kažeš za Olympiakos, to je totalno... Drugi tim, odnosno na prošlu sezonu, skroz. Nema tog dovođenja pojačanja koje ne donose bukvalno ništa. To je slično što Panathinaikos nešto radi ove sezone. Dovodi neki igrač, a ti igrači ne pružaju ono za što su dovedeni. Yes. Najgora utakmica Fenera u istoriji Euroligije, 43, Armani 68. U Feneru 21 indeks je imao jedan Veseli i on je imao veći indeks nego ceo tim, ostatak tima. Znači, da. Katastrofa, ostatak tima imao indeks 16, Gudurić imao minus 5. Ne znam, na početku video sam, vidiš, prekidam, jedan poen je imao Fenerbahče, Veseli imao 10 indeksnih, tako nešto. Da, neka jeziva cifra je bila u odnosu na ostale saigrače, baš su loše bili.
Minus 5 i minus 6 su imali Biberović i Gudurić. Polonara samo 2. Buker 0, ja sam imao Bukera na centru. Kako, ja sam imao Veselo. Dobre, makar nešto. Da, on je izvukao, on je jedini tub koji je bio dobar. Dok u Armaniju 17 Meli, 11 Mitoglu, Shield 17, Heinz 10. Dosta dobra partija. Armanije baš su ih satrali, onako nisu imali. Da, pa u prvoj četvrtini Fenerbahče je dao 3 poena, u trećoj četvrtini 9. Je dao 9 poena. U četvrtoj je dao 14 poena. Najviše poena je dao u drugoj četvrtini 17, tako što dovoljno govori o svemu. U duši Armani je malo ispustio tu ručnu do trećoj. Ručnu u četvrtoj četvrtini dao 6 poena, tako da. Bilo je čudno, kraju, malo utakmice. Na kraju treće četvrtine je bilo 62-29. Dobro. Znači ponižavanje. I ovi su i dali su na kraju 6 u četvrtoj. Ovi su kao dali malo više od 14, ali baš blamiranje. Težak blam. Ja sam mislio da će Đorđević da otka sad. Ali on. Dekolo 2 poena, samo indeksno i 2 poena ovako. Pierre se vratio, samo 4. Dobro, bit će turbulentna sezona za njih. Verujem da mogu da... Znači oni su sad na 3-6. A Armani je sad na 8-1. Pritom ona Fenerbahčeva publika mi se ne čini kao neka dobra stara Fenerova publika, onako kad su gubili se, posedali su svi, nije niko ni navijao toliko. Baš a dobro, kad gubiš 35 razlike u trećoj četvrtini, pa, mislim, ne vidim ko bi imao volje i želje da navijao. Na kraju su ih izviždali lepo i to je u suštini to te utakmice. Dobro, to nikad ne podržavam, to je... Koliko god da tim gubi, ali dobro. Monaco, Bayern 94-71. Odličan Monaco. Isto su razdelili Paris Lee 10, Bacon 16, Westerman 13, Will Thomas 14, Andjušić 12, Donta Hall 13 i Mike James 19. Odirao je finu utakmicu. A Bayern koji se raspada, Lučić 23, Otelo Hunter 10 i Aramaz standardno minus 1. Hilliard 7, Rubit 7, Deshaun Thomas 6. Nisam očekivao ovako da će da ih odvale. Ali ja nisam očekivao da će Monaco ovako da igra na početku ove sezone. Baš sam iznenadio. Mislim da su dolaskom Jamesa dobili neku onako nesigurnost. Pa ne. Dobro, da malo zvučnije. Will Thomas je možda i korisni igrač od Jamesa, ovakvog Jamesa kako sad igra. Međutim, evo sad je dobro odigrao ovaj meč. Ali imaju tu neke zveri, ovaj Donta Hall ispod koša je stvarno nestvarno. Nestvarno što čovjek radi. Ovi su ih prelomili, poslednje je bilo na kraju. Mada su ih Monaco vodili... Monaco ima sedam košarkaša koji su imali dvocifren indeks, tako da. Da, 1, 2, 3, 4. Da, onako dobra timska pobeda. Jeste, jeste. Za fantasy onako svi su bili, ko je bio iznad svog proseka ovde, možda Westerman. Ovi svi ostali pa, su, dobro, i Bacon. Da. Dosta pojačanja nekih NBA dolazi u Euroligu, to mi je ne drago, nekako da dolaze otpaci realno. Pa dolaze oni koji nisu našli angažman u NBA ligi, ali tako je kako je. Pa da, bolje u Euroligu nego da idu negde u kino, ili tako, barem meni, ne znam. Monako... Pa, posle NBA Euroliga najjača evropsko košarkaško takmičenje na svetu. Monako, znači ide na 5-4, ovi idu na 3-6. I posljednja utakmica, ovo je bilo očigledno da će bude na vrlo laka pobjeda Reala. 95-82, neko lagano je bilo, mada im Žalgiris im je dao 34 u drugoj četvrtini. Ovi su njima 31, bilo je raspucavanje. Zoran Dragić je sad u Žalgirisu, imao je samo 2 indeksna. Taj Webster 10, Blažević 10, Marek Blažević odlično rešenje na klupi. Odlična cena za klupu, Lekaviću 17 i ovaj Tyler Cavano, što je igrao u Albi prošle godine,
imao 14 strelnijeg, samo 7. Josh Nibo nije igrao, niti će igrati sledeću. Dobro se držao, Žalgiris nisu se obrukali. A ovde u, u Realu, RTL 13, Fernandez 12, Hanga 11, Prije 23, Tavares 14, Ljulj 12, Jabusel 21. Bilo je samo pet razlike na kraju treće četvrtine za Real. Da. Držali su, mada se znalo da će ovdje dobiju, nisu, prekratko ovdje imaju kupu. Da. I evo, na ovoj utakmici 7000 ljudi je bilo. Baš dosta u odnosu na, na Barsu, gde je bilo... Dobro, na Barsu je bilo 4400, nije loše. Očekivana pobjeda Reala, eto, to su indeksi neki koji su... očekivana. Balde, na primjer, ima 0. Tristan Vukčević ima 8, on je odigrao lepu partiju. Da, i ima jedno vrhunsko kucanje. Što su, verujem, svi koji gledaju malo Euroligu videli, jer je izbilo ono, iz frižidera mi izlazilo njegovo kucanje na svim stranicama. Da. Kao u NBA-u. I to je to što se tiče ovih utakmica koje su se odigrale. E sad, na što sam mislio da, da uvedemo kao, da uvedemo rubriku samo petorka plus trener. Pa da na osnovu toga petorka bude preporuke plus trener i da na osnovu toga bodujemo. Pa dobro, to je sad malo nezgodno zbog budžeta. Ajde, dobro, okej, može. Nebitno, kao da imamo neograničen budžet, kažeš samo petorku i trenera. Dobro, da, pa na svakoj poziciji može sad svako da dovede... Po jednog igrača, da. Šta misli, da? Evo, moj tim... I to su moje ujedno i preporuke. Dešon Tomas protiv Fenera. Mirotić protiv CSKA. Jusufa Fall protiv Reala. Lloyd protiv Albe. I Baldwin protiv Zvezde na kapitenu. Trener Priftis protiv Žalgirisa. I još bih dodao kao šestog igrača ovog Meikona. Iz Panathinaikosa. Ne bih više preporučivao, osim, to mi je tim, znači ovo što sam rekao, a recimo još Jabusel će bude dobar igra protiv Asvela, to moj bivši tim, očekujem tu 20-ak, i Sedekerskis protiv Zvezde, u odsustvu Luke Mitrovića. I to je to od mojih preporuka. Tvoje? Pa ide, ja ću malo da skao da recimo da nemamo neograničen budžet, nego eto, on, da i ole malo ubacimo taj faktor pare, jer su stvarno bitni. Tavares Blažević, jer Nibo ne igra i Tavares ovaj, imeće mnogo, dosta minuta, a može, za tih minuta može da nešto napravi. Recimo, nije ko Jaramaz ima dosta minuta, da uvek u minusu. Mirotić. Maudolo. Sada je to Okobo ili Jones, ne znam koga biste predstavili. Kalinić, eto, kao šest igrač, kao krilo. Evo, neke izmene. Da Silva, Lammers, Gidritis, Slukas. Tako. Što se tiče trenera, Radonjić. Tu ću ja spahio. Kao jedna preporuka. Samo još, možda bi sad... Mislim da... Da će Žalgiris isto da dobije Panathinaikos, tako da... Zdovic. Dakle, ima još jedan... Ali najbolji trener za ovo kolo mi je... Pablo Laso. Ne, Cevi Pasqual. Ili tako? On igra protiv Alba. Da, Zenit Alba, da. To će biti zanimljiva utakmica. Veoma. Povrede smo preskočili. Josh Nibo
možda igra u četvrtak. Možda. Mitrović ne igra obe utakmice. Nedović ne igra utorak. Delaney ne igra obe utakmice. Taylor ne igra obe utakmice. Rob Gray ne igra... Ne, Rob Gray, ok, to je već prošlo kolo. Dakle, za sad što znamo, Nedović, Mitrović, Delaney, Taylor i Niba. Da li imaš još neku informaciju, ja nisam siguran. Pa nemam, to što ti čitaš sa Rotovajera, to znam, to pa ko znam i ja. To znamo, da. Da li uzeti Mirotića ili... Nesta. Ove, ne mogu, ja sam vratio Mirotića, iako sam tu izgubio, eto, on je poskupio za 0.6 samo za jedno kolo. Koliko sam zapravo ja tu izgubio na budžetu, malo ljudi ga nije imalo. Ja sam jedan od tih pametnih. Da. Dakle, bojim se ako odigra još jedan dobar meč, ode u nebesa i neću ga više moći dovesti. Jeste, na kraju, baš treba na kraju uraditi neku analizu da li je bio isplativ Mirotić sveukupno kad se gleda. Jasno. Verovatno jeste, da. Previše dobar, ne znam da li će da ga vrati u NBA sledeće sezone, neće. Ne. Mislim da imamo ovo savršeno govore. Imao je 34 prvo kolo, 22 kolo, 26, treće kolo, 12. 39, 22, 13, 40. Ne da je bio isplativ, nego... Da li vreme za Jaramaza da procveta? Na 5,1. Pa ne znam. I da li vreme za Vanju Marinkovića na 5,0? Ne, ti igrači 5,0, 5,1 su smrt za budžet. Smrt. Pogotovo ti neki igrači koji ne igraju, 4,8, 4,6, a igra jako malo. Mm-hmm. Svako božje kolo im pada cena za 0.10 i 0.20. Ja sam izračunao da sam imao, tri igrača na početku koje su koštala 4, ja bi imao sigurno kredit više nego što imam sad, samo zbog njih. Oni nisu igrali, su jako malo igrali, a cena im je padala. Tako da, ako od tih slabih igrača, samo igrače koji koštaju 4.0 i ne bi rizikovao. Još jedan podsjetnik za ove izmene, mada meni će se potrefi skroz ceo tim da mi igra istog dana. Meni to bilo prošlo kolo, a sad mi se sviđa zato što imam i ono i što je bitno da ostavite, mislim da ostavite ako možete, da imate nekako sigurnog igrača za kapitena prvi i drugi dan. Pre dva kola meni je Nibo bio kapitan drugi dan jer Mirotić podbacio. I onda to nije ispalo dobro jer nisam imao koga umjesto njega. Takav je raspored bio da su svi glavni igrači iz mog tima igrali prvi dan. To sad nije baš idealno. Da. Ali eto, Mirotić je sad drugi dan, kontavno će ga svi imati, pa možete prvi dan da eksperimentiš. Meni je strašno, meni svi u timu igraju prvog dana, mi veruješ, brate. Ovo je nevjerovatno. Pa meni tim. Samo dva igrača igraju drugi dan koji će igrati zapravo, to je Mirotić i Da Silva. Kako će da uklopim nešto? Neku. Da, i Da Silva bi preporučio. To je jedan od igrača koji malo koštaju, a onako konstantno donose dobar broj indeks i raste im cene. Šta kažeš na ovo? Da, sad ajmo na posljednju ovu rubriku da vidimo prvo kolo, šta će da se desi ovde, ko će dobije 10%, Žalgiris, Panathinaikos, ja mislim Panathinaikos. Žalgiris. Dobro. Asvel, Real, ja mislim Asvel. Ja mislim Real. Dobro. Bayern, Fener, ja mislim Fener. Isto. Baskonija, Zvezda, Baskonija. Zvezda će pukne zbog umora, ajde. Zenit, Alba, Zenit. Isto. Koliko košta ovaj 9,3? Dosta. Dobro. Unix, Armani,
Pa može da ode u Wolves. Armani. Može da Ja ode. mislim će to Armani da olupa vrlo lako. Ne znam, oni su Real su neko Real, ali moralo su ih lagano skinuli, dobro, vidjet ćemo. Efes, Olympiakos, Efes. Olympiakos. Maccabi, Monaco, tu može i Monaco, čak dobro odigra. Monaco. To mi je baš, baš ne znam. Isto, to će bude baš nezgodno. Napad. Reći ću Maccabi zbog domaćeg terena. I Barca, CSKA, Barca. CSKA. Nema. Dosta smo se razlikovali. Da, nema šansa da dobije CSKA, ajde. Vidje si Kivić u 17. Ja. Sveropoulos isto, uf. Dobri su ove treneri, su dobra fora. Treneri su dobra fora i treneri mnogo utiču na budžet. Jer tim koji pobedi, sad ono, prošle godine smo imali tu neku, taj neki sistem što se tiče pada i rast cene, gde se gledala ukupna forma nekih pet utakmica, makar po našim, što smo mi mislili da se gleda pet utakmica, i onda si mogao po toj nekoj formi da predvidiš ako je igrač odigrao vrhunski četiri utakmice, koliko god da odigra loše petu, neće pojeftiniti, verovatno će i poskupiti, što je, ano, ima i smisla i to je dobra stvar, ali neko je na takvu jednostavnu taktiku pravi ogroman budžet i onda ima vrhunske igrače i onda se to sve svelo na, svi smo imali dobre budžete i sve se svodilo na isto, imamo slične timove. Jedino što je pravila razliku odnosno na ovu godinu jeste kog izabereš za kapitena. Onako, bilo je do sad nikova ove godine, ima mnogo različitosti što se tiče timova. Da, da. I cena se gleda samo ta utakmica, nije ni bitno, može da ima 40, Mirotić ima 40 sad. Sad ako bude imao 3 indeksa, njemu će cena da padne drastično. Što, eto sad opet, teže je sačuvati budžet ili tom taktikom se ne možeš zapravo ni voditi da budžiš budžet pa posle da imaš dobre igrače. Tako da, a treneri ekipe čije treneri naprave 20 poena prednosti dobijaju dosta poena, samim tim skačem cena za 0,3, 0,4 po kolu. Da, i to si upravo isto. I onda to mnogo utiče na sam budžet. Ja, koga uzeti od trenera ove jeftinoće, znači može Radonjić, može Spahija, može Zdolc, može... baš, Donji dom, sve onako... Ovo ko, Donji dom, kroljeju, sportiv, da. Mnogo zanimljivo, vidjet ćemo još sutra ako bude neki povreda, ali očekuje nas baš zanimljivo kolo, jedva čekam. Jedino što znam da ne može ovaj Izrael Gonzalez da pobedi nikako. To je jedino sigurno. Ovo sve ostalo je moguće da se pobedi. I imaš još nešto da preporučiš, da kažeš, da konstatuješ? Pa, duplo kolo je, tako da... Da, gledajte šta se dešava. Jedno kolo, biće, mislim, dosta onako... Zanimljivo i dosta će igrači nesigurno igrati, makar retko koji će odigrati dobra oba kola. Mislim, tako je pravilo bilo do sad. Pretpostavljam da će se i tako i nastaviti. To se slažemo skroz. Tako da, eto. Preko 100 poena da pregurate i da pevate. Da. Da, da. Kontinuitet, nema ništa drugo. I to je to, ljudi, od nas za ovu 34. epizodu. Hvala vam što nas pratite. Možete nas i dalje slušati na YouTube-u, na Podcast.rs, na Spotify-u, na Pocket Cast-u, Anchor-u, Google Podcast-ima. Želimo vam srećno kolo i čujemo se negde u sredu uveče pa da, klasika, Barca igra uvek poslednja u 9 uveče. Tako da se negde u sredu oko 11 uveče. Ili u četvrtak rano ujutru, ako izađe tada epizoda, vidjet ćemo sve. Ali u suštini
čujemo se i srećno. Očekuju nas dva zanimljiva kola. Pozdrav.